si bio, gde bit ćeš sad? Sad više ništa nije tako sigurno. Gde smo bili, šta znači to? Hajde da bežimo dok nije prekrasno. Ptica leti, moj crveni šal, šta god da desi se, ja uvek biću sam. Sova i zid, mnogo jači štit, nema nade dok svi ne ustanemo. Starimo jako, sekunde u sekundu, sekundu. Zašto ti nisi pošla kod mene? Zašto ti ostala si bez mene? Nisam spreman da te čekam, jer sam tužan.